Završeno je online prijavljivanje osmaka za polaganje prijemnog ispita za upis u specijalizovano odeljenje Pirotske gimnazije, bilingvalno i odeljenje učenika sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Što se bilingvalnog odeljenja tiče, 27 učenika se prijavilo i napomenuo bih da je za njih već krenula pripremna nastava. Kolega profesor francuskog jezika, magistar Ivica Panić, radi sa tom decom na platformi, otvorena je Google učionica, dva puta nedeljno imaju nastavu i jako su zadovoljni i deca i profesor. Što se tiče drugog specijalizovanog odeljenja, odeljenja za decu sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, za 20 mesta prijavilo se njih 16, i za njih je već uveliko u toku pripremna nastava, sa njima radi najpre profesor informatike Nenad Kostić i sve profesorke matematike. Takođe imaju platformu na kojoj vežbaju i rade zadatke. Profesori su im tu za svaku konsultaciju. Još uvek nema informacija o načinu i vremenu polaganja prijemnog ispita za upis u ova odeljenja, kaže Krstić. I ove godine gimnazija organizuje i pripremnu nastavu za osmake iz svih predmeta koji su obuhvaćeni na završnom ispitu. Priprema će trajati od 25. aprila pa do 23. maja. Svi zainteresovani učenici se mogu prijaviti na adresu GIMPI pripremna nastava, sve mala slova bez tačke, sve zajedno, GIMPI pripremna nastava @gmail.com i eventualno na gimpi@ptt.rs. Mogu odabrati samo jedan od predmeta, mogu odabrati i sve predmete, neka navedu svoje ime i prezime, osnovnu školu koju trenutno pohađaju, odnosno koju završavaju, i eventualno e-mail adresu na koju bi dobijali sva potrebna obaveštenja. Nakon te prijave će vrlo brzo dobiti obaveštenja kada i kako i iz kog predmeta će se odvijati nastava. Još uvek nije poznato kako će i kada maturanti braniti svoje maturske radove. Informacije o tome, kaže direktor Pirotske gimnazije, očekuju narednih nedelja. Zadovoljan je kako se u školi tokom vanrednog stanja realizuje nastava na daljinu.